Nije, stiskala sam pauze kako si ti govorio i... Sad je. Prašna pauza. Baš mi rada idem pušiti. Nema pušenja, pa ja, da ne. A di je ključ od svačeva? Za mase. Ova dvorana k'o da pada tu. Da, ovo je laga. Gdje da? Ja mi stalica. Imaš mi stalica. Da. Opa, cure, vi ćete cure. Zanimljivo je. Ja li se bljuje, da? Opomena. Kad ne treniraš u ovom zuzivu. Ajde, ajde. A kaj on može tražiti? Borbu, a 14. tako nema. Aha, sam je rekla čigra, evo ga utro, približio. Ovaj, ja sam poslije ove borbe, a vamo imala završiti ova i još jedna.